Dobar dan i dobrodošli u emisiju 43.21. Moje ime je Miljana Jeremić. Danas imam baš veliku čast i zadovoljstvo da ugostim nekog ko ima, pa mogu sad već da kažem, više decenijski možda, ajde ispravit će me ukoliko grešim, staž na televiziji pre svega i u medijima. Neko ko ima iza sebe zaista ogromno iskustvo, od koga ja verujem da mi svi mlađi novinari možemo puno da naučimo. Neko ko trenutno takođe radi na televiziji, i rado je gledamo svi mi koji želimo nešto da naučimo, pogotovo kada je reč o ovom mediju. A ovoga puta je u našem gradu pre svega kao predavač na Akademiji za razvoj lokalnih medija koju organizuje Medija i Reform centar u Nišu. Opet kažem, čast mi je da ugostim novinarku Danicu Vučenić. Dobar dan i hvala što ste sa nama u studiju danas. Hvala Miljana na pozivu. Evo, ja sam rekla da ste vi svakako neko od koga možemo puno da naučimo. Samo gledaju vaš rad. Šta tačno? Pa, ajde ovako da počnemo. Šta tačno? Zapravo, vi ste neko ko je prvo jako originalan i čini mi se jedinstven u svom radu. Ostali ste nekako verni toj nekoj, pre svega, televizijskoj formi koja je, ajde da kažem, koja se pre svega ugleda u tome da ste sam vaš pristup, način na koji razgovarate sa sagovornicima, način na koji se pripremate, vaše znanje koje je neminovno i koje se jako lako vidi za svakog od nas, puno znači. I verujem da ćete složiti sa mnom da to iskustvo koje ste stekli do sada radom u medijima je zapravo doprinalo tome da mi takav utisak imamo. Da vam kažem, neprijatno mi je posle ovoga. Hvala svakako na komplimentima. Ja spadam u, kako da kažem, u staru školu novinarstva. Počela sam davno da se bavim novinarstvom još tokom studija, dakle, to je kraj 80. godina prošlog veka, tako da imam dosta veliki staž, radila sam u različitim medijima i različite formate, dakle, od reporterskog rada na terenu, preko dokumentarnih snimaka, uređivanja dnevnika, izveštavanja iz Beograda, jer sam bila i dopisnik Radio Slobodna Evropa tokom 90-ih, posle sam radila dugo godinu u 92-ci, a faktički ovaj format koji vi pominjete, to je taj intervju jedan na jedan, zapravo taj neki polusatni format, odnosno 24 minuta sada traje moja emisija na N1 u formi i hard talka, je zapravo, sam počela da radim 2005. godine. Dakle, dosta dugo godina to radim i dalje volim da intervjuišem ljude, bez obzira i političare pre svega, i analitičare, i profesore, i oni koji su bitni na javnoj sceni u smislu javnog interesa, sa, mislim, istom motivacijom sa kojom sam počinjela da radim taj format. To volim da radim, to je deo mog života, mog, da kažem, identiteta. I novinarstvo nije profesija, ono je prosto stil života. Ja sam se za to opredelila i pretpostavljam da ću tako i otići u penziju. Ali isto tako volim da radim i sa mladim novinarima. I ovo što sam ovde sam srela predivne mlade ljude koji su studenti novinarstva na različitim godinama i vidim da su prilično motivisani, da žele da se bave, što je jako dobro jer je naša profesija poslednjih godina iz različitih razloga, dakle ne samo u Srbiji, mislim i globalno, prosto otišla u nekom pravcu koji se meni ne dopada mnogo i mislim da postoji određena potreba da malo povučemo dizgine, da se zaustavimo i vratimo možda jedan korak nazad u smislu, kako da kažem, profesionalnog odnosa prema sopstvenoj profesiji. Mislim da nam je i ta priprema o kojoj vi govorite sve manje imanentna, da se sve manje imamo vremena da se pripremamo za ono što radimo, sve manje imamo vremena da tražimo neke ekskluzivne goste, sve manje vremena sve na klik, na lajk, na kratke forme. Ali kada je to sve krenulo? Mislim, pazite, ja nemam ništa protiv toga. U 21. veku živimo. Dakle, ono sa čim se naša profesija sada suočava je, kako da kažem, jedna prvo duboka kriza,
s jedne strane, a sa druge strane mi mislim da nismo na dovoljno dobar način iskoristili prednosti koje donose i društvene mreže i ta digitalna tehnologija i konačno taj internet i čitava ta platforma koja je zaista nepresušan izvor mogućnosti. Mislim da mi to nismo dobro iskoristili za sada i mislim da smo profesionalne norme, profesionalne kodekse, profesionalne pravila, pa čak i profesionalni integritet na neki način podredili tim tehničkim okolnostima i zapravo nekako izašli iz profesije, kao da smo ispraznili sadržaj sopstvene profesije. Jer mi danas postavljamo pitanje da li su, dakle, ko je novinar, na primjer, ajde sad neću da širim priču, ali ko je novinar? Da li je onaj koji radi u određenom mediju, bez obzira da li je mediji na internetu ili televizija, neko od mainstream medija, od starih medija, da tako kažem, ili su novinari svi oni koji se oglašavaju u javnosti, a to je Twitter, to je Facebook, to je Instagram, to su razne platforme gde građani i građanke komentarišu, mrze, vole, obaveštavaju i tako dalje. Da, ispada da sada svaki građanin zapravo negde preuzima tu ulogu novinara, odnosno može da preuzme ako gledamo tako da su društvene mreže, recimo, novi mediji, kao što ih zovu neki. Jesu novi mediji, to je jedna stvar, međutim, da li je, dakle, mora to da se defini, da li je novinar onaj koji, ja, po meni, novinar mora raditi, izveštavati u javnom interesu. Dakle, ti građani i građanke ne rade uvek u javnom interesu, nego u sopstvenom, što je prirodno, on ima svoj privatni nalog i tako dalje. E sad, to je, ajde, neka priča koja... Dobro, ali podstakli ste me sada da vas pitam, pošto imate jako puno iskustva, jako dugo godina ste u ovom poslu i... Definitivno ste onaj primer za osobe koje kažu jednom novinar, uvek novinar, to se pokazuje na vašem primeru i sami ste mi rekli. Hajde da negde mi uporedite kako je bilo kad ste počinjali, kolika je zapravo razlika odnosu na ovo kako sada i vi sami radite i kako rade i mnoge vaše kolege, koliko je tu zapravo došlo do velikih promena. Znamo da jeste taj uticaj i društvenih mreža, novih tehnologija i tako dalje doprineo, ali šta se onako suštinski, da kažem, promenilo od tada do danas? Pa, pazite, ja sam kad sam počinjala, to je kraj, dakle, 80-ih, ja sam bila na fakultetu, počela sam da radim na drugom programu Radio Beograda kod Svetlane Lukić, koja je sad urednica Peščanika. Ona mi je bila prva urednica. Ona je uređivala emisiju koja se zvala Niko kao ja i koja je bila kultna emisija drugog programa Radio Beograda i bavila se tim nekim, kako da kažem, tom nekom opoziciono-disidentskom scenom uglavnom. Bila je vrlo slobodoumna za to vreme, vrlo slušana i tako dalje, ali u to vreme, dakle, mi nismo imali ove platforme koje danas imamo na raspolaganju. Vi danas možete da proučite za 5 minuta nečiji ceo život. Tada kad ste se, recimo, okolnosti su se promenile, dakle, uslovi rada, tada priprema za razgovor ili priprema za rad ili priprema za teren je potpuno drugačiji izgleda. Morate da uđete u dokumentaciju, pa da kopate po starim izdanjima, da vadite ta stara izdanja, pa da ih čitate. Dakle, sve je duže traje. Prosto je i život bio sporiji i mediji su bili sporiji daleko. Ovo je sada se sve... Znate, sad postavlja se pitanje šta je pravovremena informacija. Dakle, mi možemo da definišemo pravovremenost u, kako da kažem, okolnostima u kojima vi šetate glavnom ulicom u Nišu i na svom mobilnom telefonu gledate kako u tom trenutku bombe padaju na Kijev. U istom sekundu u kom se to dešava. Ili na nekom drugom ratištu. Gledate, dakle, u trenutku dešavanja stvari vi imate na svom ličnom telefonu. Čitava komunikacija je svedena na ličnu, na jedan na jedan. Dakle, svako od nas... Kad ste poslednji put TV program gledali u real time-u? Kada? Kada ste neke filmove gledali, ono, gledam, čitam program, pa sad gledam u 10 uveče film. Zašto kad mogu da vratim, zašto kad mogu da pustim na internetu? Dakle, potpuno su se okolnosti profesionalne, i to je dobro. Dakle, mi sada imamo daleko više resursa, alata na raspolaganju. E, sad je samo pitanje
kako mi taj alat i sve ono što imamo na raspolaganju da iskoristimo, da doprinesemo unapređenju, a ne unazađivanju profesije. Eto, to je čini mi se da još mora, još učimo u tom smislu, još pa, navikavamo pa, na sve naravno. To. Da, šta ćemo, odnosno, šta sa slobodom medija koja je takva kako jeste u današnje vreme, znamo i svedoci smo, evo ovaj, nedavno smo imali, pa svako ko je, od nas ko je upalio ovaj, televizor i ima ovaj, kanale poput televizije Nova S i televizije N1, videli smo ovaj jedan dan čitav da je bio taj medijski mrak, mm-hmm. odnosno videli smo crne ekrane. Je li bilo toga ranije, je li bilo tog načina da se iskaže nezadovoljstvo i da se pokaže koliko su zapravo mediji važni, a koliko sa druge strane oni nisu danas slobodni ili trpe niz pritisaka i tako dalje? Da. Pazite, mediji u Srbiji nikada nisu bili u najboljoj situaciji. Dakle, mi nikada nismo imali medijsku situaciju da kažete baš je dobra, baš sloboda medija je neupitna, novinari rade slobodno. Svaki segment naše bliže istorije je ispunjen tim medijskim neslobodama. O 90-im godinama ne želim ni da govorim. Tu mi smo imali ratove, fizičko nasilje. Mi smo zemlja koja ima ubistvo 3 novinara. Nijedan sudski postupak nije završen. Dakle, to je početak, a čini mi se i kraj odnosa prema medijima. Ako vi tolike decenije ne možete završiti sudski postupak, za neke nisu ni početi sudski postupci. Dakle, to govori jako o tradiciji slobodi medija u ovoj zemlji. Ono što se danas dešava sa medijima je u velikoj meri slično sa onim sa čim smo se mi suočavali. Protesta je bilo i ranije, međutim, naša zajednica, kad kažem zajednica, mislim na medijsku zajednicu, nikada nije bila dovoljno solidarna da, kako da kažem, da izgura zahteve u celini, da oba ili sva tri udruženja, se setimo da i Nezavisno udruženje novinara Vojvodine postoji, i UNS i NUNS, da svi zajedno izvrše pritisak na vlasti da se ta situacija popravi. Ono, poruka N1 je bila dvostruka i Nove, United grupe. Jedna su okolnosti u kojima se živi i radi, a to su konstantni pritisci, to su pretnje, ne samo prema našim novinarima. Dakle, svi se suočavaju sa pretnjama. Evo, Krik se suočava faktički sa slab tužbama. 11, ako sam dobro videla, 11 tužbi protiv njih ima. Pod pretnjama su istraživački novinari, istraživački portali, novinari slobodnih i profesionalnih medija. Dakle, i naši, i novinari Nove, i Danasa, i Vremena, i Nina, i Bete, i Foneta, i svako je preživeo makar jednu ili dve pretnje u poslednjih nekoliko godina. Dakle, situacija u medijima katastrofalna. Mi imamo podeljene medije, kao što i društvo podeljeno. Političkom odlukom faktički ostrakovan čitav jedan pol medija koje vlast ignoriše u smislu da im obezbeđuje sagovornike, izvore informacije ili informacije. Dakle, to se nikada do sada nije desilo. Čak i u vreme Miloševića su socijalisti gostovali po takozvanim nezavisnim medijima tada ili opozicionim medijima tada. Dakle, čak i to bio slučaj. Ovo nikada do sada, s ovim se nikada nismo suočili. I to traje prilično dugo. I to traje jako dugo godina. I mi sada živimo dva paralelna života u kojima provladini mediji i mediji koji podržavaju vlasti i vlasti kontroliše se bave vlašću, Vučićem, uspesima, ratovima koji nam prete, neprijateljima i tako dalje. Imamo drugi pol profesionalnih medija koji ima kritički odnos prema, ne samo prema vlasti, nego i prema stvarno, i to sumnja u ono što se oko nas dešava, koji informiše, ali to su dve stvarnosti koje nikakvog dodira nemaju. Tako nam izgleda društvo. Mi živimo u takvim okolnostima. Kako nam izgledaju mediji, tako mi i živimo. I to je, ja ne znam kuda to vodi, to je loše, to je jako loše, mi nemamo dijalog. Kod nas dijalog apsolutno ne postoji. Dakle, dijalog ni o jednoj temi nemamo dijalog.
imamo te neke lažne dijaloge, nemamo suočavanje sa onim što nas okružuje, imamo sa tih provladinih medija samo propagandu koja iz dana u dan uznemirava građane ove zemlje. Mi smo stalno u nekom stresu, stalno smo na ivici rata, stalno smo na ivici sukoba, na ivici i marici neprijatelja, stalno nam neko preti i tako dalje, i mi 10 godina živimo u tom potpunom rasulu i stresu. A šta se, pogledajte, setite se samo od afere Državni udar, od te lažne afere Državni udar do danas, šta smo mi sve preživeli. Tako je. Da smo i zaboravili, ono, za nedelju dana zaboravi šta se desilo pre 10 dana. Zato što novi spinovi, novi događaji to sve pokrivaju. Da, ono što je... I to je način vladanja ovom zemljom, što je jako strašno. Da, da, to sam baš htjela da kažem sada, da to sve neko, prvo, tih pritisaka, pa napada, uvreda prema novinarima, pošto ih ima i na lokalnom nivou ovde, svako ko se, makar jedan period u poslednjih, što kažete vi, 10 godina bavio novinarstvom ovde, zna da su čak i oni manji funkcioneri, to jest lokalni, čak i oni koji nisu više funkcioneri, nego samo članovi nekih partija i tako dalje, oni su se ohrabrili da se prema novinarima ponašaju kako se ponašaju. A oni samo kopiraju model. Da, upravo to. Dakle, oni imaju neko ohrabrenje, vide neko ko se očigledno tako ponaša prema novinarima. Ako predsednik je osion prema novinarima, na svakoj konferenciji za novinare, na komu postavite pitanje, on ima problem sa tim pitanjem. Vređa, targetira, nije zadovoljan pitanjem, nije zadovoljan medijem koji postavlja to pitanje i tako dalje. Kao recimo, pa N1 je bio američki, luksemburški, ovakav, onakav. I to je vrlo, to je poruka. Izdajnici, strani plaćenici, tako se ponašaju i lokalne velmože prema lokalnim novinarima, jer oni imaju taj model. Njima je to dopušteno i to je dobro da se tako... Njima je očigledno politički u redu da se to ponašaju. To je, kako bih rekla, plus za njihovu političku delatnost da budu osioni prema određenim medijima. Da, to da, tako valjda me razmišljaju, da dobijaju poene za to. Da. A ono što je meni se čini dalo negde možda tračak nade, barem nama koji gledamo da pratimo sve medije i da se svuda, da kažem, informišemo, ali pre svega tamo gde možemo da čujemo nešto čega nema u većini, nažalost, medija. Dakle, onako kako zaista stoje stvari, analiza koja nam je potrebna da čujemo, teme različite i tako dalje, istraživanja na kraju krajeva, negde tračak nade je bila i ta odluka, ili barem smo se, da kažem, ponadali, odluka REM-a o dodeli frekvencija. I videli smo da je taj prvi krug završen tako što smo opet jednu manju frekvenciju dobili za sada, i ovde je ponovo televizija Nova S, na primjer, konkurisala. Međutim, odluke o petoj frekvenciji dalje nema. Ne, REM je bio međuvremeno u štrajku, što je potpuno protivzakonito. To je institucija izborna koja nema pravo na štrajk. Imaju pravo sekretarice u REM-u da štrajkuju. Naprimer, sekretarice i osoblje mogu da štrajkuju i da se bune, da pošalju zahteve šefu ili šefici zbog plata, uslova rada i tako dalje. A REM po sebi ne može da... To kao da ombudsman stupi u štrajk ili poverenik za informacije od javnog značaja. Mislim, potpuno jedna loša odluka, jedna loša poruka, jedna politički promašena poruka, i oni su se sad povukli u danu kada je Skupština izglasavala budžet za narednu godinu za REM, onda su oni zaustavili štrajk, dobili su podršku tog resornog odbora Skupštine Srbije i sad će valjda da donesu neku odluku u narednom periodu u vezi sa tom petom frekvencijom. Ali suština, znači, nije stvar kako bih rekla, u REM-u. REM sam po sebi je alatka vlasti za vladanje i za kontrolu, za dodatnu kontrolu medija. Mislim, prema tome, REM nema nikakve, niti imaju oni neke ingerencije, neformalno govorim, u neformalnom smislu govorim, imaju oni ingerencije koje ne koriste na papiru. Znači, da koristi REM ingerencije koje mu zakon propisuje, dakle, Happy više ne bi mogao da radi. Jer širi govor mržnje i tako. Nijedna od tih televizija ne ispunjava elaborat koji su dali da bi dobili nacionalnu frekvenciju. Ali imamo situaciju da su dobile ponovo.
Tako da, to mi govorim, to je politička odluka, to nema to veze s REM-om. Kakve veze ima REM? REM samo sprovodi političku odluku. Tako će isto biti politička odluka da li će peta frekvencija ići ovom ili onom. To je suština, mislim, što se mi ovde, što nama politika, što mi imamo možda i propise i zakone, ali suštinski, vlast Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića je takva da zavisi samo od vrha. Prema tome, zato imamo pogažene institucije, nepoštovanje zakona, institucije kojima građani ne veruju, i to je tako. Tako, zato se REM uklapa u tu priču potpuno. Pa sada, mi se nameće samo da vas pitam, i šta očekujete sad od ove, kada bude dodela peta frekvencija, jer očekujete? Znači, apsolutno ništa ne očekujem. Stvarno, ne mogu da kažem da bilo šta očekujem. Ne mogu da očekujem da dobije nova frekvenciju. Ako dobije, bila bih iznenađena. Ali stvarno ne znam. Da. Niti imam informaciju, niti imam nadu, niti imam bilo kakve očekivanja. Imam očekivanje da bude gore. Mislim, s obzirom na to kako nam je od 2012. i kako se survavamo kao društvo, i kao politička i kao državna zajednica, onda samo na osnovu te tendencije mogu samo da očekujem da nam bude gore. Da, vi ste od prošle godine na televiziji N1 i radite emisiju gde svakodnevno, da kažem, to jest imate intervjue sa ljudima na različite aktualne teme, i ono što ste malo prepomenuli jeste da danas teško doći do sagovornika, barem sa ove druge strane, odnosno sa strane onih koji su nadležni za probleme koji su ovi zastupljeni u Srbiji. Ne možemo o tome da pričamo sa njima, ne možemo da dobijemo odgovore na neka pitanja koje bismo svi želeli da čujemo. Ali koliko je onda sada vama teško konkretno? Vi ste neko ko ima veliko iskustvo, a sada ste i vi u tom istom, da kažem, u toj istoj situaciji sa ostalim kolegama koji žele profesionalno da rade i dalje. I prinuđeni ste i vi na neki način da dovodite goste, odnosno da pozivate goste koji žele da dođu, jer ovi ostali, verovatno im upućate pozive, ali oni ne dođu. Pa, znate šta, to je individualna odluka svakog novinara da odredi granicu svog integriteta. Ako ste se opredelili da radite profesionalno svoj posao i da vam to bude prioritet u odnosu prema profesiji, onda morate, kako da kažem, onda morate da pronađete izlaz iz svake situacije. Dakle, nije lako danas biti nepristrasan, objektivan i tako dalje i raditi u javnom interesu, jer ste politički odsečeni od izvora informacija i sagovornika sa druge strane, koji odlučuju o vama i vašoj publici. Dakle, to nije laka pozicija. S druge strane, ako odustanemo, a šta će ostati? Dakle, ne možemo da odustanemo, moramo da nađemo načina da svoju publiku informišemo na jednako kvalitetan način, kao da imamo na raspolaganju čitav i politički i društveni spektar, i kao da je, kao nekada, jel? Dakle, mi moramo da nađemo načina da se dovijamo, da saznajemo, da, kako ja kažem, nekim krivudavim putevima dolazimo do, ne samo do informacija, i do sagovornika koji mogu da pojasne ljudima šta se dešava u njihovom životu, da daju odgovore na ključne pitanje i tako dalje. Prema tome, nije lako. Mislim da je ovo vrlo teška pozicija za svakog profesionalnog novinara, kada prosto delujemo u nekom ostrakovanom stanju od ostatka društva, a s druge strane, a ne možemo odustati jer je bilo je situacija kada, kako da kažem, kada su nam glave bile u torbi, pa ova zemlja, pomenula sam i Slavka Ćuruviju i Pantića i Dadu Vujasinović, kada su bile ratne okolnosti, kada je bukvalno svakom novinaru, svakom opozicionom političaru, svakom slobodnom intelektualcu glava bila u torbi. Sada su glave možda malo bezbednije, ali suštinski jako je žalosno što se ta atmosfera vraća i što ne možemo da je se rešimo. To je zaista strašno, ali suštinski i nije za očekivati je, imajući u vidu da su ljudi koji su bili na vlasti 90-ih sada u nekom prekrojenom, popravljenom pod navodnicima stanju i obliku ponovo na vlasti. Prema tome, njihova se suština nije izmenila, samo forma.
Znam da često razgovarate sa našim mlađim kolegama, odnosno onima koji tek, da kažem, ulaze u ovaj svet novinarstva ili barem žele da budu deo njega. Kako onda njih motivisati šta im reći zapravo kada znaju i sami kakva je situacija vide na kraju krajeva svakodnevno kada upale televizor? Da je novinarstvo profesija koja se živi, da je to mora biti lična odluka, da u novinarstvu ne možete da zaradite veliki novac, da ćete doživjeti razne neprijatnosti i te neprijatnosti će biti u mnogo većoj meri nego što su prijatne stvari, ali da kada uradite dobru priču i kada pomognete svojoj publici, taj osjećaj ništa ne može da zameni. E pa zbog tog osjećaja od 3 minuta dok ne uđete u drugu priču, vredi se baviti ovom profesijom. I evo, bliže nam se novogodišnji praznici, svakako da iskoristim to što ste baš pred praznike ovde kod nas, da mi kažete, naredna godina, verujem da nastavljate punom parom i dalje kada je reč o emisiji za vesti. Da, da, radim svoju emisiju, imaćemo pauzu oko dočeka između Nove godine i Božića i onda već posle Božića nastavljam svaki dan da radim sve do tamo kraja jula, dok ne počne neka, kako da kažem, letnja pauza, da kažem. Teme će ostati dalje raznolike. Pa teme su, ja sam u jednu ruku privilegovana jer sam vezana za dnevnik N1 i u tom smislu to jeste prime time, a s druge strane i u nezgodnoj situaciji jer uvek moram da imam gosta koji je ili prva ili druga priča u dnevniku. Mislim, moram, ali da bude aktuelan. I onda često se dešava u ovom šizofrenom vremenu u kome živimo, gde se događaji smenjuju od ujutru do popodne i do uveče, onda se desi često da pomeram goste, menjam. Ja imam plan da gostuje sutra uveče neko, onda se desi, nešto se desi umeđu vremenu, onda zamolim tog da se pomerimo za neki drugi dan i tako svaki dan. To tako nije bilo. Jako malo može da se isplanira za ove dnevne emisije. Dakle, moja emisija je pre svega dnevna, dnevno-politička ili u tom smislu, i jako se teško planira. Jako je nervozno je vreme, sve je nervozno, politička scena je nervozna, društvena scena je nervozna, događaji jedan drugi poklapaju i onda i mi moramo to da... Ja moram to da otpratim na neki način kroz emisije i onda ja bivam često nervozna, ali dobro, takav je posao. Ja vam se puno zahvaljujem što ste bili sa nama danas. Ni drugi put. Voljela bih da smo imali više vremena i da pričamo o još nekim temama, konkretno sve ono što sam ja imala prilike i na nekim edukacijama i odnosno seminarima da čujem od vas. Verujem da bi svakom kolegi mladom značilo i verujem da bi bilo zanimljivo gledalcima, ali i sad smo dosta toga rekle, tako da hvala vam na svim porukama koje ste preneli pre svega i što dajete primjer mladim ljudima kako treba ostati profesionalan zapravo. Da, to je jedini izlaz, ostati profesionalan. Hvala vam na pozivu. Hvala puno. Bila je ovo, dakle, novinarka Danica Vučinić. Hvala što ste bili uz još jednu emisiju 43.21. Prijatno.